Dragi gledaoci, dobroveče i dobrodošli. Dobrodošli u novo, ovoga puta, specijal izdanje emisije Specijal intervju. Kada kažem specijal izdanje, ova emisija Specijal je posvećena svakako 28. Po redu Leskovačkoj roštiljijadi i u takozvanom specijal izdanju emisije Specijal intervju, kao i do sada, kako ste navikli od ove emisije, moji gosti su i tekako specijalni, ekskluzivni, velike zvezde naše strade, a i večeras u ovom izdanju, u ovom specijalnom izdanju je isti, ni manje ni više, moj gost takav. Moram da kažem da je, moram biti prvenstveno eto lokal patriota na prvom mestu, zato što je ovde on naš Leskovčanin, svetski, a naš, a s druge strane ono što je činjenica i što je realnost, on je velika zvezda naše strade, u njegovim hitovima uživamo još od 2004. godine, od kada je postao jedna od zvezda Granda iz one prve čuvene generacije, već sada evo, od 2004. Jedan od članova Grand produkcije i deo Zvezda Granda, najboljeg, najpopularnijeg, nesumnjivo muzičkog takmičenja u regionu. Neću da vas držim u neizvestnosti, reći ću samo da njega svi znamo po njegovim hitovima Ona, ona, trebaš mi, Oroz ljubavi, Samo tvoj i mnoge druge njegove hitove, a sada ćemo pričati nešto o njegovoj karijeri i ono šta se dešava kod njega i na privatnom i na poslovnom planu. Večeras pored mene, kao što rekoh, svetski, a naš, Darko Filipović. Darko, zdravo i dobro mi došao. Zdravo, bolje vas našao. Hvala ti na ovako lepoj najavi. Nisam se nadao da ćeš ovako lepo da me najaviš. To je samo realnost i činjenice kada si ti u pitanju. Ja ti se stvarno zahvaljujem na tome, želeo bih pre svega da pozdravim sve gledaoce koji gledaju ovu emisiju, da se zahvalim organizaciji, turističkoj organizaciji grada Leskovca koji mi je omogućio da večeras nastupam posle ne znam koliko dugo vremena, ali stvarno mi je drago da nastupam pred svojim ljudima i me svi zovu, svi me pitaju kad ćeš da dođeš da te čujemo malo, da pevaš u svom rodnom gradu. Evo, došao i taj dan. I tom prilikom si ti, eto, moj gost i hvala ti puno na vremenu i da ovako proćaskamo u ovom specijal izdanju. Meni je stvarno drago, nema šta da kažem. Ti večeras nastupaš, kao što si rekao, i to je zapravo povod na glavnom stage ove manifestacije, no do nastupa, eto, ti puno radiš, posle dužeg vremena još pa tvoja posljednja pesma je bila na Grandovom festivalu 2015. i sada je izašao tvoj duet sa Markom Milosavljevićem, Dva najbolja druga, nešto drugačije od tebe, a opet je, kako si ti rekao, featuring. Tako je, to je jedan moj veliki prijatelj, drug i brat, ne znam kako više, koju reči da upotrebim što se tiče Mareta. Dugo godina se znamo, Mare je želao da snimimo jedan duet, eto, ja sam izašao u susret. Pesma je baš onako moderna, fina i mislim da će zaživeti, pošto još uvek nije bila zvanično promocija na Grand televiziji, nadam se će već sada, već početkom septembra biti jedna velika premijera te pesme na Grandovoj televiziji. Ali svakako gledamo i spot, naravno je od septembra po Grandovim emisijama. Tako je. Opet, kao što sam rekao, nešto drugačije i zašto je toliko trebalo vremena da od 2014. kada je bio poslednji Grandov festival, da ti onako snimiš nešto novo? Ba, znaš kako, sad ću ti reći jednu stvar. Ja nisam od onih pevača koji snime pesmu, eto, samo čisto da bi snimali. Ja to volim da meni pesma prvo legne, jer bez obzira na to što ja ne izdajem pesme tako često kao pojedini pevači, imam dosta posla, previše posla imam, nije da se hvalim, ali jednostavno ljudi cene i vole moje pevanje i moje pesme, tako da ja sam pun, tako da da li izdavao pesmu na 3 meseca, 4 meseca ili ne znam godinu, 2 dana, meni to uopšte ne menja nikakvu priču što se tiče posla, ali ova pesma koju sam sad izdao, ja polažem nadu u nju, u pripremi su još 2 pesme koje će da se pojave do nove godine, bar se nadam, i
eto, polako, polako, sve, ovaj, skraćujem rokove, prazne ove dane između pesama. To dokazuje i da puno radiš zaista i tu je što je region, što dijaspora, što klubovi, diskoteke, ali privatne svadbe. To je negde, kako sam rekao, dijaspora, Bugarska, Nemačka, Austrija. Tako je, dosta radim, čak šta više radim, sigurno 80% ovaj, preko, ovaj, u zemljama okruženja, u inostranstvu, dosta sam po Švajcarskoj, po Nemačkoj, po Austriji. Ovaj, u posljednje vreme dosta radim u Bugarskoj, jer su me baš onako nekako prihvatili, obožavaju našu muziku, obožavaju naš mentalitet i imam ponudu da snimim ovaj, i duet sa jednom od najvećih bugarskih zvezda, to su Ilijan i Konstantin. Tako da vidjet ćemo, sad je stvar samo vremena i ovaj, toga da li ćemo naći pravu pesmu, verovatno će se snimiti dvojezično i, na i bugarska varijanta i srpska. Da li će biti spot i hvala ti na ekskluzivi? Naravno da će biti spot, bez spota ništa. Da li misliš, eto, pomenuli smo sada spotove, da li sada je to hiperprodukcija, je puno pesama, YouTube svakako, da li onako misliš da svaku pesmu treba da prati ta neka vizualizacija da bi je to i narod i publika i onako doživao na pravi način? Što se tiče pesme, pesma kao pesma, kako je dobra, ona prođe, tu ti ne treba ni vizualizacija, niti ti treba spot, niti ti treba. Sama pesma nađe kao voda, nađe svoj put, uvuče se ljudima pod kožu i postane hit sama po sebi. Ali jednostavno, ako uz tu pesmu ide i spot, onda je ovaj, interesantnija je, znaš. Da. Eto, već kada pričamo o spotovima i generalno 3-4 pesme u toku dana dnevno izađe, sad aktuelna polemika o tim takozvanim pregledima, da li misliš da je, da je to sad toliko bitan faktor u samom prolasku pesme i kako je to publika prihvati ili, ili ne? A to da li je bitan faktor ili nije, ja stvarno sad ne mogu da ovaj, kažem, jer nisam toliko upućen u to, smatram da jeste bitno da imaš preglede, ali sam čuo da i te preglede možeš kupiti, tako da mislim ne znam kome tu čini uslugu. Ovaj, ako pesma nije ništa recimo spektakularno, džaba ti možeš imati ne znam par miliona pregleda, ali to verovatno zadovoljavaš ličnu neku sujetu i ovaj, ako meni je najbitnije, konkretno što se mene tiče, da pesma prođe. To da li ću ja imati 100.000, 200, par miliona ili stotinak miliona pregleda, to je već ovaj, neka druga stvar, ali bitno je da pesma zaživi u narodu i da se peva po svadbama, veseljima, diskotekama, klubovima itd. Da je tako publika najbolje prihvati. Apsolutno. Pomenuo si duete sa bugarskim pevačima i tvojim kolegama izvođačima i velikim zvezdama, da li će to biti negde do nove godine ili onako čekat ćemo na to? Što se toga tiče, tog projekta sa bugarskim pevačima, ne mogu da garantujem da će biti do nove godine, ali je svakako u planu. Da li će to biti do nove godine ili početkom sledeće godine, to je već stvar ovaj, tekstopisaca i aranžera koji će to da odrade. Ali do septembra tvoje pesme? Ovako, samo do septembra moja, sigurno. Imam jednu prelepu baladu koju sam spremio. Prelepa je balada. Ja inače volim balade, ovaj, često me ljudi kritikuju kao šta više ono balade. Ne znam, ja nekako volim balade i ovu baladu kad sam čuo, ja sam je odmah kaparisao, rekao sam to je, ili je moja ili je ničija. A to se pokazao i sa tvojim hitom Upravo trebaš mi baladom. Tako je, tako. Eto recimo Trebaš mi, svi su mi nešto govorili kao jao pa suviše pesma mirna, međutim kad snimio pesmu sve se promenilo, počeli su masovno da me zovu ljudi na svadbama, da to čak i jedno vreme bila toliko aktuelna i dan danas je aktuelna, što je pogotovo kad je prvi svadbeni ples i ovaj, mladoženje i mlada insistiraju da se ovaj, da upravo prvi svadbeni ples bude uz tu pesmu. I to je negde čast. Tako da, kako da ne, meni je stvarno drago da na takvom veselju koje je samo, mislim, jednom se dešava u životu, ovaj, njima upriličim to zadovoljstvo da baš otpevam svoju pesmu.
Kada pričamo evo sad o pesmama, o karijeri, ti si, onako mogu da kažem, prva generacija nesumnjivo danas najpopularnijeg, najgledanijeg i najboljeg takmičenja u regionu, to su svakako Zvezde Granda. I nekako, eto, vaša prva generacija gde si ti, Tanja, Slavica, Nemanja, Stevan i Bane, nekako ste onako prvi nosioci svega toga i sada, kada se osnovneš eto od 2004. do sada, da li bi se sada prijavio kad bi znao da će sve to biti šta je, kako je bilo i okušao se u ovakvom načinu takmičenja koji je tekako najpopularniji? Misliš o ovom takmičenju koje je sada? Da, znači, da. Kada je žiri drugačiji, kada je posebno... ne znam, nisam siguran. Zašto? Pa nemam pojma, kad smo svi takmičali, bilo je nešto sasvim drugačije. Znači, u okviru emisije Grand Show, da. Tako je, bio je totalno drugačiji način ocenjivanja i prolaska u finale. Sada, ovo kako sada ide, lično se meni ne sviđa. To je moj stav, ja imam, poštujem to kad neko ima svoj stav i iznese šta misli, mislim da se to nekom svidelo ili ne, mene baš briga, ja imam svoje mišljenje o svemu tome, tako da, ali svakako preporučujem svakome da pokuša, jer sam ja sušti primjer toga da ja sam razmišljao kao, ma da li ću proći, da li neću, ali ipak eto sreća i talenat i sve bilo skockano u pravo vreme na pravom mestu. I uspeo sam u tome. Ali vama je donekle bilo teže zato što je to bilo prvi put nešto novo do sada i... Upravo tako, pre nas nije bilo nijednog takmičenja tog tipa, niti su bile idoli, niti su bile ja imam talenat, niti X-faktor, ne znam. To je sve nakon toga krenulo, kad su ljudi videli da to pije vodu, da je to interesantno. Čista njihova kopija. Dobro, može tako da se nazove. Ali sve u svemu, svako ko posjeduje određeni talenat, slobodno može da se prijavi, jer to nije nikakva... Ja opet poštujem ono da ko nije pokušao, nije ni uspeo, tako da... Neće ni uspjeti ako ne pokuša. Tako je, u pravom smislu reči. I to se, vaše takmičenje te godine se završili, onda je usledio Delirium sa tvojim, onako, prvim hitom Ona, i onda se ostalo istorija. Jeste, bilo je baš onako interesantno, pogotovo za mene koji je, eto, nenadano ušao u celu tu priču. Nisam ni slutio da će to tako da krene kao lavina. Kada sam snimio tu prvu pesmu, ona, bio sam pevač godine, hit godine. Sve moguće nagrade. U Crnoj Gori, sve moguće nagrade. Mislim, to je stvarno bilo nešto nesvakidašnje, ne samo za mene kao početnika u celoj toj priči, nego i što se tiče drugih starih kolega koji su godinama na estradi, a eto ja se pojavio kao grom iz vedra neba i onda hit kao vrata. I onda je sve ostalo išlo kako treba. Posle sve ide svojim tokom, naravno, pesma za pesmom, kasnije Trebaš mi, Nemoj da me gledaš sa visine, uvek nešto novo što me održava u životu na tom estradnom nebu. Ti si neko ko je to dugo godina na estradi i imaš određeno mesto kada je sama muzička scena u pitanju, ali ti nisi onako neko ko se lakta, ko se, eto, žargonski rečeno, gura za neku naslovnicu ili tako nešto, već potpuno negde normalno i prirodno bitisuješ. Nisam takav, nažalost, mene često kritikuju kolege, prijatelji, kao, pa zašto taj vidiš, kao, ova se pojavlja non stop, te u ovom realitiju, te u onom realitiju, te na naslovnoj strani. Ja nisam u toj priči, mislim, ne znam koliko je to ljudima, kada se često pojavljaš u medijima, ljudima dosadiš, znaš, pojavljaju se tu neki pevači, neki kolegi, koleginice kojima, bukvalno čujem negativne komentare i često pominju to kao, jao, samo što mi ne izađe iz frižidera, jao, vidi ovu, da nije ovoga, ne bi bila tu, da, mislim, ja nisam u tom fazonu, niti zovem novinare da me slikaju, da me, smatram da se karijera na taj način ne gradi, mislim, svi mi znamo, svi mi želimo da budemo popularni i poznati, ali opet pesma je ta koja pobeđuje i koja gura celu priču. Eto,
ne znam, uzeći u obzir, recimo, Zdravka Čolića. Mislim, on se čovjek nigde ne pojavljuje, ni u kakvim medijima, retko kad se pročita nešto o njemu, da da neki intervju, niti ga paparaci jure, niti... Čovjek nema nijednu mrlju u životu, a opet je velika zvezda i održava svoju popularnost toliki niz godina. Mislim, to je stvarno toliko jednostavno da ljudi mogu samo da sami da skapiraju da je sve to samo plod njegovih hitova. Da. Ti si na samom vrhu, mislim, na vrhu estrade i imaš svoje zasluženo mesto, ali si jedini, da kažemo, jedan od retkih koji, od pevača na našoj estradi, koji te kako voli da putuje. I na tvom Instagram profilu možemo vidjeti, Darko, bio je da si na gotovo svim krajevima sveta, na svim destinacijama, to su što egzotične, što jedne, što druge, i tu smo vidjeli Maldive i Sejšele i gotovo da nema, i Tajland, i gotovo da nema mesto gde nisi bio, i da li je možda, eto, u planu Bora Bora ili Kuba, na primjer? Što se tiče tih mojih putovanja, ja baš volim da putujem i najveći deo novca koji zaradim trošim na putovanja. Smatram da je to nešto što ti ostane za ceo život. Nekako je lepo kad mi vidimo ovako. Aj, tebi još lepše. Da, kako ne, to mi često fanovi pišu na Instagramu i ovako me sretaju po ulicama i po klubovima, kafićima, kao, jao, gde si bio, onom, prelepo je. Ja obožavam plavetnilo, obožavam mora, obožavam jezera, vodu. Volim da putujem i obišao sam dosta toga. Imam neki kući spisak destinacija gde u narednom periodu moram da idem. To me ispunjava, u tome vidim sebe, volim taj odmor u pravom smislu reči. Ne volim mesta gde svi živi idu, recimo, nemam pojma, Beč, i svi u Beč idu, razumeš? Ja volim neka mesta gde ne ide svako. Da. I to onako, ideš sa porodicom, sa suprugom i tvojom ćerkicom Nastijom, koja sada puni koliko, 6 godina, i onako najbolji provod sa njom. Ona je, kako je starija, sve interesantnija. Ranije bila, dok je bila mlađa, onda je onako baš bila, i da, ne, da kažem, uslovno rečeno, teret, jer sa malim detetom znaš kako je. Sad je to mnogo lakše, ona već dosta stvari razume, kada se nešto kaže, ona skapira, i sad je to mnogo lakše kad putujemo na tim putovanjima, pogotovo kad su, recimo, neka presedanja u Abu Dabiju, ne znam, u Rusiji, u Moskvi. Ona to razume, ja joj objasnim da moramo da sačekamo avion da bi smo stigli na more, da, i da. Onda je to. Da. I možemo, onako, opet kažem, po slikama da vidimo da vam je zaista fantastično. E, super je, mogu ti reći da mi baš onako super ide, i ne žalim se, ja ne tražim puno, niti grabim rukama i nogama da, se tiče posla i svega toga. Jedino je to što volim da otputujem negde, makar to bilo i do Novog Sada, nemam pojma, ili do Mađarske. Sve me to ispunjava, znači putovanje u bilo kom pogledu i obliku. I treba uživati, svakako. Kada već govorimo o tvojim destinacijama i tvojim putovanjima, ti si neko koje i te kako voli da, pa kako da kažem, da luduje na vodi. Jet ski, 10 godina si već član Jet Ski Saveza Srbije, a društvo ti nekad pravi Ljuba Perućica. Vidi, ja kad sam krenuo da vozim jet ski, Ljubo je bio mali. Tako da, član sam Jet Ski Saveza Srbije od možda 10 i više godina. Kada sam prvi put seo na jet ski, odnosno skuter za vodu, onda sam imao jedan slabiji, pa kupio jači, pa kupio jači, pa kupio jači, i onda sad neku babarogu, da. Ali obožavam vodu, i skuter je, da kažem, plovni objekat, da kažem, jedna jaka mašina koja uliva adrenalin.
nije kao motor, kao gde možeš, mislim, možeš da se ove povrediš ozbiljno i sa skuterom za vodu, ali su mnogo manje šanse nego recimo sa motorom sa točkovima. Nema puno, niko ti ne smeta, na svakom destinaciji si za par minuta. I to mi je nekako ušlo u ovom prilikom pozdravljam Veljka Šukala koji je predsednik tog Jetski saveza, a ja sam inače pre par godina vozio i trke za Srbiju, mnogi to ne znaju, ali toliko to volim da morao sam da se oprobam i u takmičenju tog tipa. A da li tu postoji neka, da kažemo, rečna patrola ili... Dobro, mislim, postoje rečne patrole i sve to, ja to sve ispoštujem, imam sve potrebne dozvole za to. Kad su u pitanju ta takmičenja, tipa, onda se to najavi u policiji, znači u rečnoj policiji, tako da je sve to regularno i u skladu sa zakonom. A rekao si da... Eto, lakše, negde lakše se podnesu te povrede kada se padne, da li si ti pao nekad i kako je najbolje pasti, na leđe, na glavu, na ruku? Kada bih mogao da biram kako ću da padnem, ne možeš to nikad, ne možeš da znaš. Kako je najbezbolnije? Pa najbezbolnije kad padneš sa skutera koji je u mestu. A inače kad se ide brže po vodi, onda pad nije ni malo bolni nego da kad padneš na pesku ili na betonu. Tako da ja sam jednom pao sa 100 na sat i nisam mogao da ustanem iz kreveta 3 dana. A u početku ti je onako bilo opušteno i onda je posle te onako stilo? Pa da, ono te navlači, mislim da voziš, navodi te na to da mu daješ gaz, da glisiraš, da ga okrećeš i tako dalje. Međutim, sve to sa iskustvom ide. I onako, možemo opet, kažem, da vidimo snimke tvoje i nekad ljubav pravi društvo. Da li i on sada uči od tebe ili si on, da kažemo, već snašao sam? Ljuba je prošle godine kupio skuter. Došao je na Savu kad sam ja jednom vozio skuter kao da ga provozam i onda se od tog trenutka zaljubio u jet ski. Rekao je, Darko, ja moram ovo da kupim. I onda smo tražili da mu kupimo adekvatni skuter. Našli smo od jednog našeg prijatelja koji je prodavao, kupio taj skuter i evo sad Ljuba ne izlazi iz vode. Vratit ću se na putovanje, to sam zaboravio da te pitam, koja ti je negde najomiljenija destinacija gde onako voliš ponovo da odeš ili bi volao još jednom da odeš? To je definitivno Tajland. 7 puta sam bio na Tajlandu do sada svake godine. U periodu između januara i februara, kad je onako, kažem, neka mrtva sezona za posao. Tajland mi je nekako prirastao srcu, jer se tamo osjećam kao svoj na svome, jer već sam upoznao ceo Phuket, što se tiče recimo konkretno ostrava Phuket. Prelepo je, odgovara mi klima, odgovara mi ljudi, hrana, vazduh. A da li tamo je to, da li tamo aktivan jet ski ili pak ne? Tamo jeste aktivan jet ski, samo što je tamo skup jet ski za iznajmljivanje, da ne znam, ali imaju loše modele, to su uglavnom stare neke mašine od pre 7-8-10 godina i postoji jedna, da kažem, caka gde ti oni daju onaj spori ključ, znači imaš ti dva ključa, jedan brzi i jedan spori, oni ti daju onaj spori ključ da bi manje goriva potrošio, međutim to ide smešno kao bicikla, da kažem. Darko, došli smo skoro pa do samog kraja, taman vreme koliko mi je ostalo da te pitam i da ponovimo zapravo u septembru još jedna nova pesma, do nove godine isto, kako si rekao, još jedna i duet sa bugarskim kolegama. Tako je, otprilike. Ako sve ide po planu, bit će tako. Čekamo septembar i naredni period, a sada evo mi završavamo, ti ja idemo na glavnom stage-u gde će Darko večeras zapaliti Leskovac svojim hitovima, a gde ćete vi, dragi gledalci, dragi Leskovčani, uživati u istom Darko Bećevaš spektaklu. Naravno, posebno mi je drago što sam večeras u svom rodnom gradu i što će moji prijatelji, moji saradnici i moje kolege sa porodicama imati prilike da me čuju ovako, da kažem, zvanično.
Da, ništa, privatna veselja. Da, ništa lepše ne postoji. Ovaj, ja volim, obožavam svoj grad i nikad nisam krio odakle sam. Ja jeste da živim u Beogradu već 14 godina. Što je normalno, zbog posla. Zbog posla, ali nikad ne zaboravljam svoje stare drugove, prijatelje, kolege i oni su uvek rado primljeni gosti kod mene, kad god dođu, kad god ih put ne nanese i tako. Darko, hvala ti puno, i ti ja idemo sada pravo na stage, hvala ti još jednom i dragi moji, uživali ste u večerašnjem specijal izdanju emisije Specijal intervju, naravno posvećenoj Roštiljijadi. Sada nas čeka Darko na Bini, to je to, mi se vidimo i do gledanja. Vreme je sada da kažem šta svi večeras ovde čekate, za koji minut, to je koncert prvenstveno naše velike zvezde, naše estrade, a ujedno zvezde koja je takođe ovde naš Leskovčanin. Za njega možemo da kažemo on je svetski, a naš. Uživat ćete u njegovim hitovima kao što su Ona, ona, Trebaš mi, Oroz ljubavi i njegovi ostali hitovi, a sve to u pratnji grupe Kasperi. Koga čekamo večeras? Tačno tako, samo za vas večeras. Velika zvezda naše strade i svetski, a zapravo naš jedan jedini, Darko Filipović! Pozvali da večeras upravo ja budem gost na ovoj 28. Roštiljijadi i mnogo mi je drago zbog toga što će u publici biti mnogo mojih prijatelja, drugova, komšija. Tako je. Evo kaže jako jedna lepa pesma za sami početak, a onda idemo ludilo. I za mene, Kasperi, Bene. Ona, ona, ona mi je srce zlomila, ona, ona, ona.
moja najljepša pesma. Ovu pesmu volim najviše na svetu. Pogledaj kako drhtim kada gledam te, i kao da si poslednja na svetu, ne dan te. Pogledaj moje oči, sve ti govore, kada te nema uvek pomislim na najgore. I tvoje okrči se i ruke svoje sne, a u stvari znam da voliš me. Pogledaj kako drhtim kada gledam te, i kao da si poslednja na svetu, ne dam te. I tvoje okrči se i ruke svoje sne, a u stvari sa srcem boli ste, a u stvari znam da